kaže, zagrlite ih pesme moje. Jedna divna knjiga, jednog divnog pesnika i pisca, oda svima onima koji su zadužili srpsku književnost za decu. Vlasto, dobar dan i dobro nam došli. Vlasta Cenica nama. Jel vam odgovara ova idila u Šarenici? Sve šareno. Sviđa vam se? I toplo i šareno. Mogli biste možda i neku pesmu da napišete kad odete? Može, naravno. Mogu da pišem po zadatku. Uz ovo, kako sedimo i kako ovo sve izgleda, to bi vjerojatno trebalo se pročita nešto iz te pesme. Apsolutno. Nešto kasnije ćemo da čujemo neku pesmu. Možemo iz ove, možemo iz jedne druge. Ali Vlasto, hajmo na početku. Zagrlite ih pesme moje. Ovo su dani kada smo, nadam se, bolje nego inače. Čekamo lepe praznike i dok grlimo najmlađe, jel savjet da im pročitamo po koju pesmu, po koju knjigu? Ili da stavimo pod jelku knjigu? Da je sreće pa da i knjige stavljamo pod jelku, jel da? Mislim, neka to bude poruka ovog našeg razgovora i mnogo vam hvala što ste za dečju književnost odvojili koji minut, jer smatram da je to dragoceni deo srpske književnosti za decu. Jer deca su narod poseban, pogotovo ovih dana kada im se radujemo. Da, zagrlite ih pesme moje, reč je o zagrljajima mojih pesama, a grlim pesnike uz koje sam rastao. To je neki moj dnevnik čitanja, ja bih to tako rekao. Tako da svi oni koji su odrasli ovde uz ove pesme mogu se setiti svojih velikana književnosti za decu. Iz dečje književnosti. Koga ste sve zagrlili? Dajte nam od Zmaja pa sve do Ršuma. 31 pesnika. Naravno, većina, odnosno 30 ih je gore u nebeskoj biblioteci, a Ršum je veza sa sadašnjim stvaraocima za decu. Ako ste radoznali, prvi u knjizi je Luka Milovanov. To je prvi pesnik za decu u našoj književnosti. Mi obično kažemo da je to Zmaj. Da, Zmaj je veliki, najveći među prvima, a prvu pesmu za decu napisao je Luka Milovanov. Bilo je to davno, 1810. godine. Našao je, čini mi se, moj kolega nešto lepo. Da, to je prvi korak, upravo ta pesma. Pa nisam sad teo da čitam, da ne kvarim. Mogu da vam šapnem? Možete slobodno. Pa da, znate kako, prvi korak najvažniji jeste. Zato neki ne počinju ništa. Uvaženog u vrh stola smeste, a kog ćemo na čelo pesništva? Ko je prvi napisao rime posvećene našoj miloj deci? Da li zaborav pokrio ovo ime? Saznali smo u biblioteci. Napisa ih Milovanov Luka. Bilo davno, 810. Uča, pisar i pobratim Vuka. Nađe način da usreći dete. Kaže, neću pticu, ni cveća kiticu, pisati hoću deci malenu, lepu, šarenu knjižicu. To je ta prva knjiga, prva pesma. Bravo, bravo, Vlasto. Mislim da je bilo važno da i taj podatak deca saznaju, a naravno, putujem puno sa ovom knjigom. Zahvaljujući Pčelici, ona je krenula od sajma knjige, pa boga mi preko Niškog sajma, ja vam dolazim iz okoline Niša, iz Kočana. Vi ste 15. mesto na kome pričam i grlim ove pesnike i grlim decu. Mislim, ovo će mi biti ovo milionski zagrljaj će biti svakako. Mogu vam reći da zajedno sa decom uživaju i roditelji. Ne samo bibliotekari, nego i roditelji. Moja priča o toj knjizi je sa igrom, pesmom, glumom. Ja sam čarobnjak reči, jer mislim da su pesnici čarobnjaci reči. I onda, naravno, roditelji pevaju, mi pevamo i roditelji pevaju. I ono što me brine, ja nosim poster sa pesnicima. Mnoge ne prepoznaju. Znaju deca za Ršuma, Zmaja, eventualno Desanku po Šeširu. A šta ćemo sa ostalima? Oni pevaju Razbole se lisica, ali ne znaju da je to Momčilo Pešić i tako dalje. Mislim da sam i sa te strane, odnosno zbog toga, ovu knjigu napisao i doduše ideja se rodila baš na prošlogodišnjem sajmu kada je direktor Pčelice Goran Marković rekao ajde da radimo nešto i za mene. I ja predložio to želeći kao profesor jezika, da skrenem pažnju, da ne smemo u lektirama zaboravljati velikane naše književnosti. A vi znate sami kako neki brišemo iz lektira i ostalo. Da, imamo mnogo savremenih pesnika i to je lepo, ali oni su nastavljači ovih ljudi koji tu žive između ovih divnih korica, ilustracije Mladen Anđelković, to moram reći. Knjiga je mnogo lepa. I zgodno je za darivanje. Hoću da kažem da ste i o svakom pesniku napisali po nešto. Da bi te mlade generacije pročitale tu biografiju i saznali između ostalo ko je šta od njih i kad radio.
Tako je. To je ovo što Mislim da je ste to bilo sad važno. Mislim da je to bilo važno. Kažu da ona nije samo za dečicu, nego i za roditelje, i za studente, i za... A ja mislim za moje kolege, ja sam inače profesor srpskog u penziji, da je ovo dobrodošlo kada se obrađuje, recimo Branko Ćopić, onda ćemo pročitati pesmu o Branku Ćopiću, pronaći njegove likove od Mačka Toši i tako dalje. Tako sam i ja i pisao, da uđem u neku poetiku pesnika, da izaberem njegove likove, prepoznatljive motive i to je moj razgovor sa njima. A dobro ste rekli, to jesu ode. I razgovor i oda. Zahvalnost. Da ih ne zaboravimo, Vlasto. Naravno. Nekada profesor u penziji, jel možemo da zajedno čuvamo i dijalekat u ovoj šarenici, pa da čuvamo nešto iz knjige Bate će se ženi? Da to bude kraj ovog našeg Naravno, druženja. što se tiče zagrlitih pesme moje, rekli smo o Luki Milovanovu. Tako je, turneja traje. A da, mogu ja da pišem Bog zna kakve pesme, ali će uvijek reći, a Bate oženili se. Dakle, Bate će se ženi slavi 35 godina svog života. I ima je i u gramatikama za srednju školu. Ne mogu pobeći od Bateta ili od Bate, koji će se ženiti, oženiti i tako dalje. On je glavni lik tih mojih pesama. Ja bih da kažem jednu, ako se slažete. Izvolite. Ali neću o njemu. Neka bude jedna o porodici. Mislim da su dani porodičnog okupljanja i porodične sloge. Pa neka bude jedna bajka, kao što je ova vaša bajka. Neka bude. Kad god se svađa tatko i majka, umira slunce, umira bajka, tuga na kuću ko kamen legne i lastavica s mali pobegne. Dete u ćošak molitvu šapka, voli mi majku, voli mi tatka, a taj noć ne spije, u san se trza, nosi ga reka mutna i brza i tek mu lakne kad vidi bajku na isti jastuk tatka sa smajku. Pa mislim da je to prava poruka za ove dane. Sigurno. I mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama i srećni vam praznici, a družit ćemo se mi sigurno i u... Hvala i vama, pošto ja dolazim sa juga i pošto smo već dotakli taj govor, da vam u ovoj novogodišnjoj emisiji dam i 2-3 rečenice iz jedne zdravice sa juga Srbije. Neka bude baš taj deo za dečicu. Ajdarlija, čaurlija, puna kuća s dečurlija. Ubavi pa ješni, pupavi pa smešni. U svako ćoše po jedno dete, a na sredinu po desetinu. I dodajem obično, nek se dobro jeduca, pijuca i nek se samo od zdravlje puca. Hvala vam najlepše, Hvala i vama, Vlasto. živi bili. Hvala najlepše. Pa najlepša čestitka, složit ćeš se. Ovo za Forspan idealno, verujte mi, ništa ne treba pregovoriti na ovakve stvari. Samo želite svima sve najbolje, naravno. Tako.